Nisam zadovoljan stanjem, finansijskom situacijom u našim medijima, ali to je posledica nekih drugih okolnosti. Kada je reč o stanju medijskih sloboda, mislim da su zakonski preduslovi potpuno prisutni, a da li i koliko mi ne samo medijske, nego i druge slobode konzumiramo i primenjujemo u praksi, to je stvar svakog grada, svakog pojedinca. Mislim da prostor za to uvek može i treba da bude veći, da država i mediji treba da se zalažu iz godine u godinu, da se povećava prostor namenjen medijskim slobodama, iako mislim da su Ustavom i zakonom i drugim propisima medijske slobode u Srbiji garantovane. Naravno i kada je reč o drugim zakonima, postoje izvestan otklon između zakonom zamišljenih principa i prakse, ali u svakom slučaju, eto, to je moj odgovor. Nikada dovoljno borbe za medijske slobode, u tome treba da učestvuje i država i nadležno ministarstvo, to je ovo ministarstvo na čim sam ja čelu, naravno uz aktivno učešće medija, jer svi smo ili bi trebalo da budemo partneri u istom poslu kada je reč o medijskim pravima i slobodama.